Pitali smo vas ko je najprecenjeniji fudbaler svih vremena. Ovo su vaši odgovori. Najviše za veliko iznenađenje, bar meni, je Neymar. Najviše glasova ima Neymar. Ne slažem se. Pa ni ja se nikako ne slažem s tim. Možda, ako razmišljaju sada, ali ja ne znam ko sad cijeni Neymara. Da, mislim, govorimo za vremenu kada igra u Barceloni i Paris Saint-Germainu također. Najveći mađioničar posle Ronaldinha, mislim, koji je igrao čovjek, ne znam, nikako ne mogu ga staviti u precenjene. Možda zato što je najskuplji fudbaler ikad, ali opet mi je to isto okej. On je tad bio na vrhuncu. Ako je neko bio u vrhu sa Messim i Ronaldom, to je bio on. Tako da... I mislim da je zaslužena cena i zaslužena najskuplji fudbaler svih vremena. Sljedeći odgovor koji mi se sviđa, Joao Felix. Kriminalno precenjen fudbaler. Iz godine u godinu sve gori i gori. Da. Ja ne znam kad je bio dobar da bi kazao da je bio najgori, pošto on nigde nije dobar čovjek. Pa, Atletico je nešto imao. Atletico, da. Ali posle toga... Baš katastrofa. Sve gori i gori. I uvek završi nekom dobrom klubu, velikom. Da, ima dobrog menadžera. Da. Ko je po vama najprecenjeniji fudbaler ikada? Pišite nam u komentarima.